fantastično! Obožavam ovo, hodam po vazduhu, super je! Mogu li da dobijem par? Nikada ih neću skinuti, fantastične su! Strava, zar ne? Mislim da nam je ovo jedan od najboljih pronalazaka. Ne bih znao, Zender neće da ih izvoje, pa ne mogu da saznam. Znači, ako trčiš u tim skakutavim patikama, možeš u 5 koraka preći fudbalski teren. Ej, kako se zaustavljaju ove lude patike? Zendere, to je samo prototip. Postoji dugme za gašenje, ali ne mogu da se setim gde. Hoćeš da kažeš da su ovo patike koje ja prvi isprobavam? Baš ti hvala! Još uvek idu! Pomoć! Ursula, pomozi mi! Hej, pazi! Trendsetterka i modni promašaj. Šta ja to pričam? Vrlo rado, ali ne mogu! To nije za mene! Stani, Zendere! Zendere, vraćaj se ovamo! Vrlo rado, ali ne mogu! Ede, hoćeš li da mi pomogneš da ga uhvatim? Pokušavam, ali to je kao da hvataš najbolju! A sad zajedno! Moj si! Kako da vladam carstvom zla uz ovoliku buku? Izvinite, divili smo se vašem pronalasku. Pa godište ima novo, deda. Pronađen je još jedan dinosaurus. Pokaži mi gde. Izgleda da je lociran kod velikog kineskog zida. Znaš li da je to najveće arhitektonsko delo u istoriji čovečanstva? Baš strava, zar ne, deda? Kako se usuđuje da ukradu istorijskom mestu koje pripada meni i družini Alfa? Kada moje kraljevstvo dinosaurusa bude gotovo, taj zid će biti gomila ruiniranog kamenja. Tako je! A kako ćemo to da uradimo? Tako što ćemo zarobiti dinosauruse koristeći svaki mogući prljavi trik. Sad se vraćamo na svoj domaći. Da, tako je. Da nisam ja nešto rekao? Doktore, možete li molim vas da mi kažete zašto je soba u katastrofalnom stanju? Nisam ja, već Zender. Ne želim da slušam ko je kriv, doktore. Ulazite unutra i počistite to s mesta. Našao sam još jedan kamen! Strava! To... O, nema veze. Obična glupa gumena loptica. Stvarno misliš da će biti tako lako da ih nađemo? Pa pošto smo članovi D tima, slučajno je naš zadatak da pronalazimo kamenje i kartice. Onda ćemo moći da spasimo dinosauruse. Možda bi i ti, Rex, mogao da počneš da tražiš? Max, one su razbacane po celom svetu. Malo je verovatno da će se naći lepo raspoređene u našem dvorištu. Pazi! Ej, Ase, možete li i ti, Gricko, malo da se smirite? Neka se igraju. Baš je super što se lepo zabavljaju. I meni je drago da se zabavljaju, ali mogu li to negde drugde da rade? Dobro, ovo će pomoći. Ej, Gricko, Ase, donesite! Ej! Pogledajte ovo! Amonit! Fosil morske životinje u savršenom stanju, wow! Čestitam! To je gotovo nemoguće naći. Svaka čast! O, Rex. Rekao sam vam da se pregrubo igraju. Toliko o mom savršenom fosilu. Ali nije bilo namerno. Da ti pomognem. U redu je, nemoj da se mučiš. Hajde, Rex, zašto si ljut na mene? Ja ti nisam ništa uradio. Upravo tako, ništa nisi uradio. Šta to treba da znači? Hej, nemojte da se svađate. Ovo je super! Ja bih više volio da ne sedim napred. Veruj mi, Ede, učinila sam ti uslugu. Sigurna sam da od sada ne bi volao da sediš iza Zendera. Ma nemoj, pa možeš da zahvališ Helki što je opet spremala pasulj i svinjetinu. Pa šta ti misliš? Hej, eno ga! Vidim ga! Veliki kineski zid! Ali vidiš li dinosaurusa? Zid je dugačak 6 kilometara. Možda je doktor Z mogao da bude malo određeniji, da nam postavi neke saobraćajne oznake ili neku vrstu znaka. Hej, to je sigurno znak koji tražimo. Dinosaurus je sigurno uplašio ptice. Ovo nam je srećni dan. Da, srećan dan! Sva sreća da sam se setio da obujem skakutave patike. Znao sam da će nam dobro doći. Može li ovo skakanje da se smanji? Pazi, Zendere, kako se ovo gasi. Još uvijek nisam pronašao to dugme.
T-Rex, dozvoli da ti pomognem. Ne radiš ispravno. Moraš se postarati da se delovi međusobno slažu. Pa i slažu se, opet izgleda skoro savršeno. Znaš, Max, hvala što pokušavaš da mi pomogneš, ali uopšte mi ne pomaže. Kako to misliš? Sastavljam isto kao i ti. Pojavio se još jedan dinosaurus. Gde je Riz? Izgleda da je u Aziji. Odmah pored velikog kineskog zida. Tako je. Hej, čekajte mene! Da li znate da je veliki kineski zid neverovatno dugačak, skoro 2 puta duži od japanskog arhipelaga? Kao doktor paleontologije, dosta vremena sam proučavao taj moćni zid i bit će mi izuzetno drago da... Doktore Taylor, deca su već otišla. Šta? Ne! Čekajte! Ne znam za vas, društvo, ali ja se osjećam skakutavo. A ja se osjećam kao da ću da povratim! Pa ja ludim od besa! Dosta mi ovog skakutanja! Gde je dugme za prekidanje? Držite se, još malo pa stižemo. Odavde vidim vrh. Zamišljajte kao da ste na trampolini. Ja mrzim trampoline! Ko su oni? A sada smo pregaženi. Bolje je bilo skakutanje. Eno ga! Dinosaurus! Kako se to izgovara? Mislim da se zove Adinosaurus! Ne, grešite. Izgovara se Kara Ortodontosaurus. Valjda. Jako je velik. Pogledajte samo ove dugačke zube, oštre ko žilet. To je Carcharodontosaurus. I on je mesožder isto kao T-Rex. Samo je još veći. Izgleda da smo ovog puta pretekli družinu Alfa. Nije tako! Mi smo tu i Carcharodontosaurus je naš! Pogledajte! Opet ona matora. Prestani da me nazivaš matorom! U svakom slučaju, deništa, ovo je ozbiljna ekspedicija. Nismo na nekoj ekskurziji za malu decu. Zato spakujte svoje užinice i vratite se kući! Nećete uhvatiti dinosaurusa pre nas! Karanuklikaratosaurus! Šta mislite koliko su jake ove žičare? Manje od čeljusti ovog dinosaurusa! Ne brinite, verovatno mu se ne jede čovek. Ne. Ali kako se jedu 3 čoveka? Hej, ortak! Znaš li koga si oborio? Bolje bi ti bilo da se čuvaš jer smo... Autobanda! Možete kasnije da mi se zahvalite što sam insistirao da ponesem ove patike. Ja ću ti se zahvaliti sada dok Ja ću još se mogu! pobrinuti za ovo. Slušaj me, ti ružni glavati kratkoruki dinosauruse sa imenom koji niko ne može da izgovori. Stvarno misliš da je sada pravi čas da ga vređaš? Ne mešaj se. Dobro, onda nemam drugog izbora već da pozovem Terija. Hajde! Ne, Ursula! Molim te, nemoj u žičari. I konačno sam došao do zaključka da je dugme za isključivanje na vrhu patike. Hej, izgleda da je bitka počela. To je Terry. Ponovo će nam uzeti dinosaurusa. Ja idem dole. Max, šta to radiš? Hoću da pokušam da uhvatim tog dinosaurusa pre njih. Biće brže ako idemo žičarom iznad nas. Ne, ovo je prečica. Ne, Max. U redu, kako hoćeš. Ovo je brže? Onda čekajte. Rex se držite. Maxov način je definitivno brži. Zira, jesi li dobro? Zira, čuješ li me? Odgovori ako me čuješ. Zira! Zira!
Ovo će biti teže nego što sam mislila. Očigledno i on ima vatreni potez. To valjda znači da je i potezna kartica bila unutar kapsule. Ova bitka je nemoguća. Sada nemamo šanse protiv njega. Nema problema. Čula? Dobro, društvo, moramo da nađemo način da uđemo unutra. Sira, dolazi, drži se! Ovde sam, čuješ li me? Reci nešto! Pomozi mi, Makse. Sira, jesi li dobro? Mislim da jesam. Jesi li povređena? Ne, ali sam zarobljena. Ne brini, odmah ćemo te izbaviti. Hej, Max, ulaz je potpuno blokiran. Moramo da sklonimo svo ovo kamenje. Možeš li da dođeš gore? Gricko će to uraditi jednim potezom. To je opasno, dođi gore. Idemo, Gricko! Dino, udar! Triceratopsu, urliči! Jesi mi spreman da pomogneš, Gricko? Max, stvarno mislim da je ovo loša ideja. Zaustavite ga. Ne brini, bit će dobro! Povredit ćeš je. O ne! Gricko, ne pomeraj se! Zira! Zira! Odgovori mi! Čuješ li me? Jesi li dobro? Nisam sigurna. A? Kako to misliš, nisi sigurna? Drži se, dolazim po tebe. Pa nemojte da se mučite. Sama ću se izbaviti odavde. O čemu ti to pričaš? Neka hvala. Dosta mi je više da vas slušam kako se svađate. Tako je. Čak i kada treba da mi pomognete, ne možete da prestanete da budete sebični i da radite kao tim. Pravo je, Rex. Moramo da radimo zajedno. Mi ćemo ostati ovde, a ti se pobrini za dinosaurus. Dobro, obećaj mi da nećeš dozvoliti da se nešto desi Ziri. Hajde, Ase, idemo. Dino, udar! Karnotauruse, urliči! Ase, nemoj dozvoliti da nam se suviše približe, važi! Sad imamo posla sa još jednim dinosaurusem. Postaje sve gore. Ali taj Karnotaurus nam se uopšte ne približava. Pravu sjede, to je sigurno neka zamka. Možda mu se trenutno jednostavno ne bori. Šta je onda sa onim tamo Triceratopsom? Možda mu treba pauza. Rex, suviše su blizu! Hajde, Ase! Gricko, drži se! Dosta mi je više dečije igre. Vratovo! Ase, moraš da ga blokiraš! Ovo stvarno nije fair! 3 dinosaurusa protiv mene jedne! Hajde, Terry, pokaži im ko je ovde glavni! Idemo! Ciklon! Odlete karta! Idemo, brzo! Uspeli smo! Hej, šta radiš?
Upravo smo radili zajedno, sećaš se? Gricko, drži se, drugar. Zdravo, Gricko. Hvala na pomoći. I ja ću da radim s ove strane. Izgleda da nema drugog izbora osim borbe. Odlično! Ase, izdrži još malo! Jesi li dobro, Zira? Još malo pa stižemo. Rex, preblizu su ti! Brzo upotrebi svoju poteznu karticu sad! Ali nisam siguran. Šta ako izgubim? Zira je u opasnosti, požuri! U redu! Moramo da pobedimo Ase! Ovo nam je najbitnija bitka do sad! Trebaš nam, Ase! Ciklon! Uska su tako jako oružje, ali i velika meta, pa može da mu bude najveća slabost. Da! Kako je Zira? Još malo pa stižemo! Sada je čujem jasno kroz kamenje! Hej! Dobro! Max i Rex, hvala vam. Uhvati me za ruku! Ne, mene! Hajde, momci. Bez svađe. Mi smo tim. Tako je! Dobro smo, Gricko! Karkarodontosaurus i karta vatreni top! Uspeo si, Ase! Zahvaljujući tebi smo bezbedni! Rex, ovo pripada tebi. Nismo zaslužni samo Asi i ja. Treba da zahvalimo Gricku i Paris i tebi i Ziri. Znači, timskim radom do pobede. Kao što ja uvek kažem, timski rad! Hoćete li da učinite nešto? Ako mislite da se vraćam kod doktora Zija bez dinosaurusa i terija, varate se! Ja samo ovoliko mogu da se protegnem. A ja samo ovoliko visoko mogu da skočim. Čekaj, imam ideju. Nisam znala da će da ode ovako visoko, a i ovo je smešno. Hajde, da probamo i mi! Ursula, uspela si! Dobro hvataš. Hvala! Ej, ovako putovanje je bolje od aviona! Da, mi nismo tako velika meta za ptice koje nisko lete. Dinosaur King is what you wanna be, yeah. Dinosaur King is your destiny, yeah. The past is in the present. Time is twisted upside down. These fossils are colossal. Only one can wear the crown. Dinosaur King is your destiny, yeah.